Pričamo pa o milicijama. Idemo dalje tim novim generacijama, pa često meni deluje da im stalno nešto prigovaramo, ali najčešće im se prigovara da su razmaženi, pod jedan, da sve hoće odmah, pod dva, da se prostiru više nego što sebi mogu da priušte, tri, a obećali smo juče da nećemo ići iz ovog tona, iz ovog negativnog tona, kako je to bilo u moje vreme. To se nazad mnogo vremena provode u virtualnom prostoru i tamo stvaraju virtualnu sliku o sebi. Maša ima 26 godina i radi kao marketing menadžer. Kaže da živi malo s cimerima, a malo s roditeljima. Kao i većina mojih prijatelja, u nekom trenutku, pogotovo zato što sam iz Beograda, sam probala taj cimerski život, ali u trenutku kada to prestane da funkcioniše ili kada para ponestane, svi se u nekom trenutku vratimo kod roditelja, iščekujući neke bolje prilike, bolje stanove i veće plate. Uobičajena dogma je da su milenijalci razmaženi. Maša kaže da su oni kao osobe rezultat vremena i okolnosti u kojima su rođeni i odrasli. Ja sam za ovih 5 godina promenila više poslova nego što su moji roditelji za ceo njihov radni vek i prosto živimo u malo drugačijim okolnostima. I milenijalci nisu sad izmislili nikakvu toplu vodu, oni se samo prilagođavaju na okolnosti koje su im date. Teren na kome provode mnogo vremena je virtualni prostor u kome sve jako brzo saznaju, ali i grade javnu predstavu o sebi. To nismo mi, to su slike koje smo mi o sebi stvorili. To je ono kako bismo mi voleli da izgledamo. Ja znam da najveći broj fotografija koje sam okačila iz najdivnijeg raspoloženja su zapravo bili trenuci kada mi je bilo užasno dosadno. A kada se zaista dobro provodim sa svojim prijateljima, ja ne stignem da napravim fotografiju i da nešto okačim. Nemate onda potrebu zapravo za tim? Nemam želju jer se bavim ljudima sa kojima sam u tom trenutku. Međutim, generalno gledano što se milenijalaca tiče, ono što nije objavljeno na društvenoj mreži nije se ni desilo. Ne radi se samo o tome ko će šta pre da objavi, nego postoji taj fenomen koji se zove fear of missing out, odnosno strah od propuštanja. Plašimo se, jao, nešto se desilo, ja nisam bila tamo, nisam videla. Život baš u ovom trenutku razlog je tome što bez obzira na materijalnu nesigurnost, milenijalci nastoje da najpre ugode sebi. Zato nas često nazivaju sebičnima, a mi se zapravo od celog tog haosa i celog tog ludila samo okrećemo sebi i gledamo da udovoljimo sebi i živimo u trenutku zato što ne znamo šta budućnost donosi.